Ovo su Niški džedaji, a kada skinu maske i kostime, Miloš, Mila, Natalija, Milan, Jovana i Dunja vole da kažu deca zarobljena u telima odraslih. Bar da se vratimo u detinjstvo, kroz filmove, kroz knjige, igre i tako dalje, i da se vratimo u to neko stanje svesti gde je sve moguće. Da ne zaboraviš kako je to bilo kad si bio mali, da ne zaboraviš šta je to što voliš i da radiš ono što voliš. Što manje koristimo mozak ili ti um i što više slušamo svoje srce, šta nam govori, šta treba da radimo. A ovim mladim ljudima srce kaže da, kao i džedaji koji planeti daruju harmoniju, mir i ljubav, pomažu onima kojima je pomoć potrebna. Kroz druženje u atmosferi Ratova zvezda skupljali su pomoć za poplavljene, bolesne, volontirali i družili se sa mališanima na onkološkoj klinici. Volim da pomažem drugima, nekako mi je lepo kad to radim i uživam u tome. Ako mi ne pomognemo nekom, taj neko će pomogne nekom drugom i tako taj drugi nekom trećem, tako da je to prava stvar i dosta se širi ta pozitivna energija koju mi ovde propagiramo. Sa istim ciljem osnovali su Niški džedajski pokret. Uz humanost želja im je da i kroz projekte urade nešto lepo i korisno za svoj grad. Ono što nam je trenutno ideja je da se fokusiramo na sport, umetnost i kulturu, tako da ćemo gledati da povežemo fizičku aktivnost sa muzikom, sa kreativnošću, sa stvaralaštvom. Da recimo napravimo stazu za trčanje, da napravimo, da stavimo mrežice na koševe, da možda posadimo neko drvo više. I dok poput džedaja pomeraju granice, želja im je da inspirišu što više ljudi da im se pridruže. Neka sila bude sa njima.